koga biste se sad borili? Sada kada bi se borio, kažem ti, još me snaga služi, pa i srce. Najveći neprijatelj srpskog roda i naroda, kaže, to su, kaže, srpske, kaže ti, poturice. Ostaci Komunističke partije Jugoslavije. Ti komunisti su izazvali 1991. godine ratovođake. Da nije njih bilo, ne bi bilo ovo. Su zavadili te, kaže, oni samo se borili za svoje stolice, za svoj, kažem ti, profit. I Franjo Tuđman, i Milošević, ovaj Slobodan, Slobo, i kažem ti, ne mogu da kažem za Mila Đukanović, to je mlađi čovjek i ne znam mnogo o njemu, premda sam ga lično sreo, nemojte da shvatite da ja njega branim. 2 puta sam bio, kaže ti, s njim u razgovoru, kaže ti, po 10-15 minuta, ali ja znam da sa ovom zemljom do dan danas vladaju repovi, Brabonjci, Josipa Broza Tita. Nema Srbije i srpstva. Ništa se žuge, bre. Žabljak. Žabljaka, bre. I Žabljaka, bre, to je pivar. Božoviću. Ali slušaj, ne, ma čeka, to je tebe, Danica, sve ću uraditi. Ali onaj, kažem ti, treba se tiđeš do Vuka. Evo, iću ja sa njim. Ja sam dobar s Vukom. Protiv nijednog Srbina, to sam Vuku kazao. Ali Vuk, kažem ti, čim on, kažem ti, kaže, koji, kaže da su nama braća, kaže, poturice i da, kaže ti, da... Mati, slušaj Mileta. Pa prije, kaže, bi srpskog izdajnika ubijena otročina. Dolaziš ti kada vođe, tebe ima Marko. Da. Dolaziš u Beograd. Pa slabije, nekad mi je otac živio ovdje. Šta ti hoćeš? Pa ne, i Crna Gora čitao me. Ali je ovo sad, kaže ti, u mene. Oni su imali 27 doktora nauka i baš strahovito pametni ljudi. Ona bila četnika, tamo komandao Nikola, kaže ti Pekar, Bojović, moj prijatelj koji je skoro na to izgubio ruku, komandatu. On je na Neretu slomio partizane 1943. godine. Miloše, daj Mirjanino jedno ćebe se pokrije. Dobrog zeta, to je promjena kuće. Nije moj zet, nego potencijalni zet. Daj Bože da mi bude. Kao tako. Mladi su, što kažu, bez njih. Koliko ja znam, nema ni ona neke druge sa strane, ni on nema neku drugu sa strane. Pa ne znaš ti to, brate moj. A ja ne znam, niti me interesuje. I ne možeš ti da se upuzaš. Ja uvek kažem, svi smo imali pravo na svoju mladost, tako da ja neću, što kažu... Nije se ni ti ni ja imali, nismo imali mladost. Komunizam unište i tvoju i moju mladost. Jedno pivo, da idemo na posao. Ajde. Prvo posao, onda zadovoljstvo. Ti si mene dragi bio, ti si dobar čovjek. Samo kažem ti jednu stvar. Ja sam svetoslavac. Isto. Ne pravoslav. Jesam pravoslav, ali ne kažem ti... Uniforma, torbica i ovo. Znači, piloti nisu znali na kad idu na zadatak dok ne otvore ovu tablicu i ne pogledaju gde ide. Moj ujak, inače isto bio pilot, oni se znaju, upoznao sam ja. Nikola se sa njim upoznao. I on je, recimo, kad je ono bilo posle, kad je isto bio pilot, prevezo je u Žujovića, ako se sećate, to je bilo posle rata, kad je sletao na aerodrom ovde, to je bio i ujedno i vojni i civilni aerodrom na Bežanjskoj, Kosi gore, oni su odmah uhapsili i osuđen je bio na 9 godina robije na Golom otoku. Samo zbog toga što je bio pilot koji je izvršavao zadatke. Znači, on je imao pojma zašto je otišao za Moskvu, tamo je proveo ukupno 5 sati, posle 2,5 sata leta se vratio.
original nemački šlem. I to... Ovakve šlemove imali su Čileanci do skoro. To isto naoružanje koje je posle nasledio Čile, odnosno vojna hunta koja je došla posle, je imala kompletnu nemačku vojnu opremu. Među njima i šlemovi, može se vidjeti od njega. Dobro, nije, to ja kažem, ti tu zameraju Nikoli, ja kažem, vi ne možete da shvatite tu. Kad je čovjek 20 dana u samici, ne znate šta znači, a zamislite 20 godina i 7 meseci u samici. I to u Alcatrazu dole na 40 metara pod zemljom. I onda imate ćeliju, pa onda prazno, pa ćelija. Znači da ne možete da razgovarate ni sa onim do vas, ne možete da razmenjujete, nego se čujete, dozivate se kod da ste negde na nekoj poljani. Ja mislim da je Nikola III. Komandant sveta posle ovoga Mungosa i posle ovoga prvi Balkana i da je on imao logističku podršku koju je imao Carlos svoje vremeno i da je imao toliko novca, bila bi sasvim druga situacija. To je on izjavio na intervju skoro sad kad se dao. Gdje će ti slići? U Beogradu. Što nam ne vredi bez mikrofona? Mirjana. Slušaj. Nego stikali su. Vi Srbijanci. Nije to vaš, to je moj. Parabelum kako se ostavio kod majke. To je ono što je Mihajlovac da ga vidi. Pa da. To je parabelum. Moj džed je ostavio meni to nasledstvo i kad je odneli su u Ajmo Zenicu da urade u bronzi i kad je izbio rat, oduzeli su. Marko, Nikola, da ga vidi Mihajlo sve. Čekaj, bre. Sad može vidiš. Kako se ostavi kod majke 51. našo se ga 98. Nije ona znala da je to bilo u zidu. Krokuć. Ajmo, zeto ti ja vidim. Ovo ti je parabelum. Walter je sličan. Sličan, parabelum, da. ali ovo ti je, kažem ti, Tu devetka. devetka, to je lipi. Da. Imaš ti tri Mirjana, vidi moj. Neću ja. A znaš kako? Verujem ja sve, ali je... To uzme ti Mirjana Ne, pa ukokaj muža. Ne. Ukokaj ti muža Mirjana. Po srpski. Karađorđe. Otišao, ne? Ti otišao nešto. Pa šta ti bre biciklo bre sve imaš? Ako ste se dogovorili, Ligove. kako ćemo da krenemo, ja mogu da postavljam i mikrofon. Da li su atentati na Tita bili odbrana ili napad? Jesi počela ti sa pitanjima? Jesam. Nije su, kaže, bili odbrane napadi. Jeste se branili od Tita ili ste... Nije se ja branio Tita, nego, kažem, od komunističke partije Jugoslavije. Koji sam bio vazda spreman da položim, kaže, moj život za moju porodicu, koja je u Americi, moje 3 ćerke, a svoj život i svoje porodice da položim u odbranu srpskog roda i naroda. To sam radio
i po drugi put da se rodim, to bi radio. Dve velike greške u životu što sam napravio. Što se prvi put oženio 1957. godine u Nemačkoj, iz toga braka imaju ćerku. Drugi put se ženi sa Ruskinjom u Americi 1964. godine. Smatram da bi mnogo više mogao da uradim u borbi protiv komunizma, da se nisam ženio. Zapravo jednu ruku ja nisam ni bio, kažem ti, mnogo sa svojom porodicom, takav mi posao bio. Sam bio kroz borbe protiv komunizma. Nije bitno gdje on bio, da li je bio u Afriku ili u Aziji ili u Južnu Ameriku. Gdje je on bio, tu sam ja bio. I sam vraćao dug koji su me zadužili, ja potičem iz partizanske porodice, iz komunističke porodice. Kad sam progledao 51. godine kao mladić, da taj komunizam nema ništa sa mojim narodom, sa mojom vjerom svetosavskom, ja sam ustao protiv njega. 3 rođena su mi brata pala u zatvoru kao i fumbirovci. Mlađe generacije ne znaju ta vremena i ne trebaju da znaju. Jer i svaki Srbin iz Crne Gore, on je bio, čim se rodio, on je bio rusofil. I postoje da kod Crnogoraca iđe nas i Rusa 200 miliona, a bez Rusa 2 kamiona. Tako su stradali Crnogorci od 1948. godine do 1957. godine, kao i fumbirovci. Uopšte nisu ni znali šta je to i fumbiro, ali znali su šta je kaže, ruska kartola. Čak su se i za to zatvarali kroz Crnogori starci i djeca. Ja sam veliki bio rusofil, premda što bio sam američki oficir, američke avijacije do 1971. godine. Toliko o tome. Da li je Čikago drugi po veličini srpski grad? Gde je najbolje organizovana srpska emigracija? Ovo je istina da vam kažem. Ne znam kako su ova vremena došla. Srbin ako pričaš laž, on je prihvata za istinu, a istinu za laž. Matica srpstva do 1941. godine, od 1882. do 1941. godine, zapravo do 1945. 1946. godine je bila Kalifornija. Ko je tada u Ameriku dolazio? Dolazi Srbi iz Dalmacije, Srbi iz Crne Gore, Like, Korduna, Banije. I Srbije nije mali broj. Fakat ja na nijednog Srbije nisam naišao da je došao u ta vremena. Dolazili su, kaže ti, Srbi iz siromašnih predjela srpskih zemalja, Crne Gore, Like, Korduna, Banije. Tek poslije Drugog svjetskog rata, završetka su dolazili su Srbi i to najviše Gera i Dijana u Čikago, okolina Čikaga,